Zdravo ljudi i dobrodošli u novi video. Danas radimo haul video, ponovo haul video iz DM-a. I verujem i posljednji u ovom mjesecu, zato što sam ja danas zvanično bankrotirala, tako da mislim da sam se sa DM-om pozdravila na neki period. Uglavnom, pitala sam vas na Instagramu, odnosno postavila sam vam anketu da li možda želite haul video, jer sam bila u fazonu, ajde, možda mi je to dosadno, zato što sam relativno skoro objavila jedan. Međutim, vidim da je za sada sve vrijeme dolaze ljudi, uporno je 100%, svi su išli na ono da. Pa reko, ajde da snimimo, može se i nađe nešto zanimljivo za vas. U svakom slučaju, ovaj se zaista desio spontano, ova kupovina. Ako ste ispratili sami ili eventualno na mom Instagramu, obavestila sam vas također za popuste koje DM trenutno imao. Zato sam i ja završila u istom, da tu nešto proberem, da vidim šta bih uzela. Ja sam zapravo otišla po X-Kinov serum, jedan koji merkam već duži period, i po gel za čišćenje. I rekao, ajde, idem to da uzmem, pa od ovih ostalih stvari šta proberem. Međutim, dešava se sljedeće. Znači, ja ovo ne mogu da, bukvalno vidite kako se ovo zateže, jedva držim ovo koliko je teško. Završim sa tim što bukvalno posljednji dinar stavljam na pult i kao super, šta god se desilo. Uglavnom, tako se desio taj bankrot i ništa, eto, mi smo sada tu da ja podelim sa vama te proizvode zbog kojih sam zvanično bankrotirala. Prvu stvar koju vidim ovdje jesu ove maramice Fresh & Pure Nivea Baby, nemam bebu, ali mi ove maramice trebaju, jer ako ste gledali prethodni ili onaj tamo, ne znam tačno koji haul video, uzela sam jedno ovo pakovanje i bila sam u fazonu, wow, jeste da su ovo obične vlažne maramice, ali za razliku od onih prethodnih Ebelinovih koje sam duži period koristila, ove mi je mnogo više prije zato što mirišu mnogo bolje i brže mi skidaju svočeve sa ruke i bilo kakvu senku, ruž, bilo šta što mi padne kako na šminkerski sto, kako na moju ruku ili nešto. I baš onako ostavlja lep, prijatelj miris i mekane su, ne grebume. Dok je sa onim Ebelinovim bio drugi slučaj, sa tim sam odlučila da nastavljam da ih kupujem. I eto, desila se neka akcija, ove dve, kao što vidite, super cijena, dva puta, dve ove velike, i ja sam to iskoristila jer su mi ove koje imam od prethodnog puta pri kraju, ovo je nešto što mi stalno treba. Ona vam je 355 su trenutno obe. Kada smo kod maramice i dalje, uzela sam i ove papirne. Ista stvar, znači, kako imam vlažne maramice, tako uvek na stolu imam i papirne, jer za nešto su mi dobre vlažne, za nešto papirne maramice. Jedna sam istrošila, ovu koju sam imala rezervu uveliko je koristim, tako da će ono u nekom trenutku otići, i onda sam uzela da imam i odmah zamenu, i to je bilo ispod nekih 200 dinara i nije bilo na popustu. Zatim, također stvar koja mi je ovdje i koja mi je baš pri kraju, tipa do ovdje mi je ostalo još tona, odnosno za skidanje laka, samo sam dokupila novu i ovo znam da je bilo 99 i to mu je regularna cena. Uzela sam ovaj Fa Fresh & Dry Zdorans i uzela sam ga isto spontano. Uzela sam ga jer me primamila ova bočica i mislim da je neki noviji. Ne verujem da sam ovo vidjela, ovo je čak možda i novitet. E pa da, ovi piše da je nov, da. Eto, vidite. I nešto sam po osjećaju bilo u fazonu da će mi ovaj prijati. Neću to da prskam, ali da, mislim da je to neka nežnija varijanta, nešto. E pa da, evo stoji zeleni čaj, 0% alkohola, tako da verujem da će biti od tih nekih nežnijih i blažih, a opet osvežavajućih. To je bilo ispod 200 dinara. Stvar zbog koje sam otišla jeste upravo ovo što sam vam na početku rekla. Dakle, od It Skina gel za čišćenje, i jedan iz ove kolekcije njihovih gelova za čišćenje nisam probala. Znači, imaju još sa, ne znam, tipa jajima i sa naranđom, pomorandžom, kako već. I ovo je novija koja je izašla, pošto nisam znala što je tačno za moj tip kože, odnosno koja će najviše odgovarati. Čitala sam i za ove, kako se zovu ove. I od sve tri mi je ovo nekako najbolje zapalo. Kaže da je to pena za čišćenje lica sa ekstraktom banane, sa ekstraktom biljke bambus, bogatom penom, efikasno uklanja ostatke šminke i druge nečistoće sa lica, dajući koži umornog izgleda vitalnost, čistoću i svežinu. Znači, nešto univerzalno, lepo, sveže, deluje meni to okej, pa sam samim tim to i uzela jer ne deluje mi kao da mogu da pogrešim, i ovom se stvarno baš radujem da probam. Serum po koji sam išla, znači ovo je, ako ne znate, imam one za hranljivost i imam za hidrataciju, ona plava bočica, i merkala sam dugo ovo, i ovo je za vitalnost, kaže da je sa ekstraktom kvasca, stimuliše proces regeneracije ćelije kože, ubrzava proces oporavka kože, poboljšava teksturu i tonus, podiže nivo vlažnosti, vraća koži energiju, odbranbenu sposobnost, i ne vidim jer mi je zalepljena etiketica, ali mislim da je vlažnost, recimo. Kaže da je za sve tipove kože, a posebno za kožu koja se brzo
regeneriše ili, sporo regeneriše za kožu bez sjaja i umornog izgleda, kao i za kožu koja teško podnosi šminku. Redovnom upotrebom koža izgleda blistavije, svežije i zdravije. I ovo mi delalo skroz ok, onako univerzalno, a opet potrebno koži. I ovo sam iskreno da vam kažem najviše uzela zbog šminkanja, jer sada se šminkam mnogo više nego inače, jer sam mnogo redovnija sa lookovima na Instagramu, također ovdje YouTube, i kada uključite i privatne neke stvari, to je onda previše šminkanja za mene jednu. Mislim da će mi to i tekako trebati. Ovom se stvarno radujem i to vam je na popustu. E sad nisam sigurna da li će biti do 15. marta ili je do završeno tipa sutra. Ako me trenutno pitate šta u svojoj nezi posjedujem, a da bukvalno to obožavam, ili čak ako me pitate od prvog onog momenta kada sam počela da negujem svoje lice i da nabavljam te penice i šta ja znam i sve te stvari, koja mi je najdraža stvar koju sam ikada probala, to su bukvalno ova dva seruma, odnosno ta dva za hidrataciju i hranjivost, verujte mi na reč. Znači, taj osjećaj dok ja to, ma ne znam, ne mogu, stvarno 500 puta sam vam već rekla, topla preporuka i to je to, verujem da će ovo biti isto ok, ali svakako obavestit ću vas u nekom trenutku. Zatim imamo stvar koju sam također imala u nekom od prethodnih haul videa, konkretno iz DM-a. U pitanju su ove holo maske za regiju ispod oči, odnosno za podočnjake, i u pitanju je zlatna i srebrna, znači iste su. Pošto sam te koje sam vam tada pokazala potrošila, samim tim sam dokupila da imam još dve, jer zaista sam odlučila da baš na konto ovog što vam kažem da se mnogo šminkam i tu je mnogo skidanja šminke, stavljanje i konstantno neko trljanje tu, razumete, oko tog dela koje je jako osjetljivo, i tačno vidim da je počelo da mi se isušuje. I onda sam bila fazon, čekaj stani, pa bukvalno si zaboravila nove stvari da možeš nekada koristiš, da malo to osvežiš, a ne samo običnom kremom za tu regiju. I stvarno mi se jeste malo poboljšalo, znači tri puta sam ih stavila, da, i to onako u nekom, u bliskom, da kažem, razmaku. I zaista mi ovo ovdje jeste mekanije, primećujem da mi mnogo lepše leže korektor, tako da da, zato sam sa zadovoljstvom otišla po ove dve i one znam da su vam trenutno sa 139 na 109. E sad, do kad treba taj popust, ne znam, ali tako je bilo. Zatim imamo kupku koju sam ja već koristila, ne znam da li ste je nekada gledali u Empresima. Nešto što sam koristila, volim miris ovoga, teksturu ovoga, i samo sam najnormalnije dokupila. Da, zato se bukvalno osjeti miris kroz ambalažu, ne zajebavam se. Znači stvarno, baš se osjeti, a nisam je otvarala. Ono ti to bude sa 400, mislim da ono uvek tako nešto oko 400, sad je 279. Ok, skroz ok, jer velika mi je traža u pitanju, a dobra kupka, tako da što da ne. Zatim sam uzela sam ove male maramice. Zašto sam ih uzela? Znači, prvo što sam se zadržala u DM-u sigurno 3,5 sata i toga nisam bila svesna dok nisam izašla napolje i pogledala koliko ima sati. U svakom slučaju, možete zamisliti koliko sam uspela za to vrijeme da izmažem ruku što puderima, što korektorima, što nekim gliterastim senkama. Jer ako ja uzet ću pakovanje vlažnih maramica da odmah mogu jednu da izvadim i obrišem, naravno tu isto, to je ta iz koje sam izvadila tu, odmah da je ubacim i da je kupim i da inače imam, jer ja zaista imam običaj tako izmazana, šetam gradom, i onda sam bila u fazonu da doživim prosvetljenje i da jednostavno uvijek imam u rezervi jedno pakovanje vlažnih maramica, pa tako kad se nađe za tipa takve stvari da mogu odmah da reagujem. Ovo je bilo ispod 30 dinara. Zatim sam uzela predivan lak, mislim, meni je predivan. Videli ste kako izgleda ta neka bronzana sa narandžastim i sa nekom rđom na žućkasto zlatnom, a ne znam, baš onako istripovana, ja takve baš volim i ima taj šimer u sebi, tako da, i da, u pitanju je She brand. Zatim sam uzela, kada smo već kod istog brenda, uzela sam Turpiju, nažalost, ja se iskreno nadam da se nisam zeznula, jer ne znam kakva je, nešto mi ovako kroz kesicu deluje i dobro, ali je loše, ne znam. Nadam se da će biti ok. Išla sam bukvalno posjeća jer je bilo izloženo 15. I ja sam bila u fazonu da li je ova, da li je, i onda se nekako pogled zadrža novo jer je koja ide ovo ću, tako da eto, nadam se da će biti od koristi jer stvarno mi treba. Ovo sam propustila, ovo inače mislim da je i novitet također. U pitanju je Balain proizvod, kaže da je peeling maska za lice sa šećerom, ali kaže i da je i za usne. I da je za normalnu i mešovitu kožu sa prirodnim semenkama kivija i šećer, poboljšava izgled kože i čini je sveža, nežna formula sa blagim mirisom, čisti kožu i čini je mekom i sjajnom, uklanje izumrle čestice kože i postiče mikrocirkulaciju kože. Ja sam ovo i uzela da probam, baš jednu ću probati za lice,
a jednu za usne, s tim da ću prvo probati za usne i ako mi se baš svidi, onda ću zadržati za usne jer opet toliko imam maskice za lice da prosto ako otkrijem da mi super radi posao za usne, zašto da je ne sačuvam za to, jel? Deluje mi baš kao neko osveženje od tih proizvoda za lice, vidjet ćemo. Zatim, ajde kada smo kod tih peelinga, skrabova i slično, imam ovdje jedan skrab, odnosno taj također za usne. Mislim, ovo je samo za usne, od brenda Alverde i znam da ih je bilo nekoliko, on nije bio na popustu, njega sam uzela ovako da isprobam i sad prvi put ga vidim, tako da za mene je novitet, a mislim da je možda i inače novitet, ali ne znam, ne držite me za reč, ima još, ne znam, tipa višnje, jagode, vanila, čokolada, kakao, ne, uglavnom ima jedno još 3-4 vrste, nisam išla na tu notu, jao šta mi lepo miriše, nego nekako po nekom mišljenju koji bi onako bio najbolji da odradi posao i eto, ovom se isto baš radom da isprobam jer do sada nisam imala ni jedan skrab, a da je direktno bio baš onako personalizovan za usne, tako da zato se dodatno radujem da i ovo isprobam. I imam još par proizvoda i u pitanju je samo šminka. Imam dve stvari od L'Oreala i ovo vam jeste na popustu. Ja bih rekla da ovo traje duže od, znači, 8. marta, ovo možda traje čak i do 15. Tako da eto. Vi koji ste ispratili moj prethodni video, utisci sa Sophie's Choice kurseva, upravo ovaj posljednji na kom sam bila sad ove nedelje u utorak, Sofija je preporučila ove dve stvari, u pitanju su L'Oreal puder i L'Oreal korektor. Konkretno ova linija Infallible, gledajte ovako jedan po jedan ću da vam pokažem. Ovako izgleda puder, a korektor vam izgleda... Znači, tako vam izgleda korektor i ta dva proizvoda je ona pohvalila da su jedni zaista od boljih koje nudi drogerija. U smislu, kada bi merila sa tim nekim skupljem, jako dobri i da mogu da pariraju nekim od tih, znači, boljih možda iz Sephora ili što ja znam. Tako da sam ja to odmah iskoristila priliku jer tamo sam saznala u principu kada se i delio popust, znači 40% na sve ovo i kao eto prilike da odmah mogu to i da isprobam pa da vidim. I ovom se stvarno radujem da probam jer verujem joj na reč, tako da... Ona ga je baš pohvalila, tako da, eto, nadam se da će i meni odgovarati, svakako ću vas obavestiti o tome. I imamo Rimmelovu maskaru koja znam da je, kada je izašla, bila jako popularna, znači svi su je ono, hajpovali, kupovali, šta ja znam. Mada se ne sjećam da li su i koliko ljudi bili zadovoljni njom ili ne. Sada je također i popust na Rimmel proizvode, ne na sve, na neke, kao i na maskare, znači do 35%, ali na određene maskare, ne na sve. I između ostalog ova je pala pod taj popust, ja kao je pa super mogla sam da isprobam, jer mislim da sam to jednom prilikom i pomenula da trenutno želim da isprobam dosta Rimmel proizvoda, znači oni su mi tu negde na listi isprobavanja, zapravo to ćemo raditi zajedno, ali gledam da prvo dokupim još par proizvoda, za sada ih imam jedno 5-6, da uzmem možda još neku senku ili možda bronzer, tako nešto, pa ćemo to zajedno isprobavati i tome se jako radujem. Pišite mi ako ste vi možda probali ovu maskaru i da li vam se pokazala kao dobra ili loša, a ja vas svakako obaveštavam i o svom utisku čim je isprobam. I posljednja stvar je stvar koja također znam da se baš onako dosta se i hvalila. Zaista nisam čula loše komentare o ovom proizvodu, u pitanju je Wet n Wild, u pitanju njihov highlighter i moje konkretno u nijansi Blossom Glow, znači ova neka svetlija, imaju onu kao na gold, na zlato, moja je ova. Verujem da većina vas za njega i zna, ali eto znam i ja, ali nikako mi nije došao do ruke. Nekako ga jurim već duži period od kako sam rešila da ga probam, međutim on je toliko očigledno tražen da je meni stalno taj štand, znači u bilo koji den da uđem, stalno je prazan, znači taj raf gde su, mislim ima ih, ali samo taj zlatni. Ovaj nikako nisam mogla da nađem, tako da bila sam u fazonu, sad ću da uzem jer su baš stavili na oko jedno 7-8, verovatno zbog tih nekih popusta isto, jer i na Wet n Wild imate... Ne znam da li na ceo asortiman ili na većinu asortimana 45%, što je super. A ovom se isto radim da probam. Zapravo, kada sam bila na Sophie's Choice kursu, tamo smo imali nekoliko ovih. Vidjela sam da je dobar, ali nekako nisam stigla prosto da ga više puta na sebi isprobam. Radila sam na modelima, tako da radujem se i ovome. Mislim, ja se svemu radujem, ne znam što da vam kažem. Naravno da se radujem, da se ne radujem, ne bih ni kupila da mi ne stvara neko zadovoljstvo i želju za isprobavanje. Ja sam ovim zadovoljna. Mislim da ne bude da sam džabe bankrotirala, jel, ipak je imalo nekog smisla. U svakom slučaju, to bi bilo sve za ovaj video. Negde sam u prethodnih par videa pomenula da će sljedeći biti šminkanje. Mislim, to jeste bila moja namera. Spontano mi se desi ovaj haul, zatim Sophie's Choice kurs. Međutim, u sljedećem se svakako šminkam, onako 100%, i imat ću jedno malo iznenađenje za vas, ali o tom potom reći ću vam tada sve zašto, kako i zbog čega. Ja vas svakako do tada pozdravljam, mi se vidimo već uskoro. Ljubim vas, ćao!